ćemo mi nastaviti da ulažemo u zdravstveni sistem i u budućnosti. Sigurno da ne bi mogli da prođemo na takav način, da nismo imali dovoljno broj vakcina. Još jednom bih pozvao sve građane koji se nisu vakcinisali da se vakcinišu. Zahvalio bih se ljudima koji su prepoznali značaj vakcinacije. Vidite sami da mi polako izlazimo iz pandemije, da nekoliko dana je broj zaraženih jednocifreno, to je sve znak zahvalnosti, to je sve zbog toga što su ljudi prepoznali važnost vakcinacije i što se vakcinišu. Mislim da se veliki broj građana Smedreva vakcinisu, da smo negde preko 50.000 primilo prvu dozu vakcine, 60 i nešto.